Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Kada se spomene njeno ime, spekulacije ne manjkaju. Ona kaže da se za sobom ne okreće jer nema vremena za to. Sa 7 godina je prodavala cveće da bi imala da jede. U njenoj kući mora da se zna znakovni jezik jer drugačije ne može. Prolazila je kroz suze i bol, tugu i patnju. Njeni jeceji su se daleko čuli. Ali, kako i sama kaže, da nije dovoljno plakala, ne bi se danas smejala. Povezuju je sa raznim sportistima, pevačima, a samo ona zna istinu. I to istinu koju ćemo večeras čuti. Ovo je njena priča. Preko puta mene, Jasna Šćepanović. Jasna, dobroveče. Dobroveče, bolje vas našla. Kako si? Super. Kako ti se dopala najava? Pa, bila sam na ivici suza to na početku kad si rekao. Shvatila sam u tom trenutku dok si čitao da je to stvarno jedna velika istina, ali šta da se radi? Da je to negdje tvoj život? Život je borba. Šta te najviše pogodilo iz najave? Šta me pogodilo najviše? To što si rekao da sam morala puno suza da prolijem da bih se danas smijala. Je li to tako? I to je surova istina. Je li danas ima suza? Pa kod svakog čovjeka su suze nešto što je neizbježno, ali da nema suza ne bi bilo ni smijeha, baš kao što si rekao. Kada se spomene tvoje ime, spekulacije ne manjkaju. I to jeste tako. Bavim se poslom koji se bavim, tako da je to sastavni dio života. Da li namerno izazivaš to kod ljudi ili spontano ili na koji način? Na koji način ti dozvoljavaš da ljudi spekulišu o tvom liku i delu, o tebi, o tvojoj ličnosti? Pa ja ne dozvoljavam, ja ne mogu da utičem na to. Jednostavno, kada se bavite javnim poslom, svjesni ste da ste na meti udara, na meti dobrih ili loših komentara. Da li si nekada bila džak za udaranje pojedinim ljudima? Pa nisam dozvoljavala, borila sam se da ne budem, ali nažalost pojedine situacije životne nameću, tako da se u nekim situacijama zaista osjećate kao džak za udaranje, za liječenje nekih frustracija. Ako drugi ljudi imaju neke frustracije, da li ih imaš ti? Nema. Nisi to primetila kod sebe možda u nekim momentima? Ne. Ne? Nikad. Jel se ponosiš sobom? Pa, ponosim se. Možda je to malo skeptično reći, ali ponosim se s obzirom na moje odrastanje i na tu neku samostalnost. Mislim da sam ponosna na sebe i na sve ono do sad što sam uradila. A u životu bilo više lepih ili manje lepih trenutaka? Pa više je bilo ružnih trenutaka. Znači ti ne želiš da kažeš ni manje lepih, nego konkretno ružnih? Ružnih. I to je negdje ostavilo trag na tebe? Jeste. Da. Zahvaljujući kome si ti danas takva kakva jesi? To jest evo večeras ovako kako sediš. Kome si zahvalna što si baš takva? Vaspitanju. Prije svega kućnom vaspitanju i konkretno borbi za opstanak na ovom surovom svijetu. I ako bi Jasnu Šćepanović trebalo da opišeš u jednoj rečenici, šta bi ti rekla? U jednoj rečenici djevojčica u duši, veliki borac za pravdu, istinu i prije svega veliki čovjek za male ljude. A šta bi rekla Jasna Šćepanović koja sada ima 7 godina? Gazi sve pred sobom, bez obzira na sve. Ako ne gaziš ti, gazit ćete život. Jesi ti gazila sve pred sobom? Pa jesam. Preko mrtvih do cilja? Nikad. Hvala. Da li si spremna večeras da razgovaramo o tvom životu, o tvom liku i delu, karijeri i u stvari da razgovaramo o Jasni Šćepanović? Tu sam, pucaj. Spremna za pretres? Jesam. Hvala ti. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Jasnom Šćepanović. 20. mart 1993. godine u Kolašinu rodila se Jasna. Jeste. Koliko si imala kilograma pri rođenju? Ne znam. Kako ne znaš? Ne znam, nisam nikad vjerovao ili ne, nisam nikad pitala majku koliko sam imala kilograma. Ali pričala možda mama ili ti govorila koju si ocenu imala pri rođenju? Znaš da postoje one ocene? Da, ali nisam. Eto, vidiš, nametnuo si mi to pitanje na koje ja nemam odgovor. Baš ću morati da pitam. Da se pozabaviš time? Da se pozabavim, da. Tata Veselin i majka Rajka. Tako je. Je li tako?
Rođeni brat Mihajlo i rođena sestra Ana. Tako je. Jedna petočlana porodica, srećna. Pa mi smo uvijek bili srećni. Mi smo uvijek bili srećni, odrastali smo u vremenu gdje su se cijenile neke druge stvari, pogotovo u jednom malom gradiću na Tari gdje su se cijenile ljudske vrijednosti, tako da smo bili srećni. I kada kažem petočlana porodica, to je prosto, tu je bila ljubav. Tako je. Jel? Tako. Jedni drugima ste zaista davali ljubavi. Je li bilo na pretek ljubavi? Bilo je ljubavi onoliko koliko svaki čovjek treba da doživi. Tako da smo mi zaista, i moj brat i moja sestra, osjećali i davali maksimalnu ljubav svojim roditeljima, bez obzira na to što nam je život nametnuo. A da li su roditelji pružali toliko ljubavi vama? Jesu. Jesu. Svakog trenutka. I kako se živjelo? Kako je živjela petočlana porodica Šćepanović u to vreme? Bila je, porodica nije, mislim, uža porodica su otac, majka, brat, sestra. To mi govorim. Živjeli smo u zajednici. Živjeli smo u zajednici, u velikoj kući. To su bila zaista lijepa vremena. Ljudi koji su živjeli u takvim okolnostima su srećni ljudi. Nažalost, danas više toga nema. Rijetko ima gdje. Možda u tim nekim malim gradovima, ali u većini slučajeva mladi ljudi ne žele da žive u zajednici. Žele da idu svojim putem. To je donekle prihvatljivo ako ne krenu pogrešnim putem. Ali ako se drže onog kućnog vaspitanja što sam malo prije pomenula, smatram da treba krenuti kao mlad u život i kroz životne pustolovine. Biti samostalan. Biti samostalan svakako. Koji je to period kada, sa tvoje tačke sad gledanja, koji je to period kada čovjek treba da postane samostalan? Pa ako mene pitaš, odmah posle srednje škole smatram da je čovjek zreo za život. To jest, odmah posle tog nekog puberteta. Tata Veselin je radio u štampari, majka Rajka je bila domaćica. Tako je. Brat Mihajlo čime se bavi? Brat Mihajlo radi u jednoj javnoj ustanovi. A sestra Ana? Sestra Ana je medicinska sestra. I koje je razlike između vas dece? Mi smo svi priča za sebe posebno. Ja sam neko ko je onako lider u porodici. Moj brat je porodičan čovjek. Moja sestra je zaposlen čovjek. A ja sam i porodičan i zaposleni jedan borac. Sve ujedno. Ko je najstari? Moja sestra. Ana? Pa onda ide? Pa onda ide Mihajlo, ja sam najmlađa. I kao najmlađa, da li je kod tebi bila ona situacija da si najrazmaženija? Nikada. Nikada? Mene život nije mazio. Šibao te život? Šibao me život sa svih strana i zahvalna sam mu na tome. A bilo teško to šibanje? Pa bilo je teško. Bilo je teško. Možda bi bilo lakše da sam muško. Ali mislim da svaka žena na ovom svijetu mora da prođe tu neku borbu. Jesu ostali negde tragovi na duši kada pomeneš to šibanje i kada pomeneš sve to? Pa negde i u samoj najavi o čemu ćemo kroz emisiju govoriti. Jesu ostali ti tragovi na duši i te rane koje ne mogu da zacele? Pa ostali su. Ostali su. I lek protiv toga? Pa nema. Jednostavno pomirite se sa činjenicom da na neke stvari ne možete uticati, da neke stvari ne možete promijeniti. Jednostavno živite sa tim. Čak ni ti kao lider? Ne, na neke stvari, na Božje stvari se ne može uticati. Rekao sam u samoj najavi da u tvojoj kući mora da se zna znakovni jezik, jer drugačije ne može. Tako je. Tvoji tata i mama su, nažalost, gluhonemi. Tako je. Je li tako? I jedina komunikacija sa njima je znakovni jezik. Jeste. Sa koliko godina je zadesilo to tvoje tato i mamu? Pa bili su jako mali. Skoro pri rođenju. Jednostavno, kao što sam ti rekla, na neke Božje odluke se ne može uticati. I to je, nažalost, neizbrisiv trag u mom djetinjstvu, odrastanju, pa čak i u starosti, ukoliko je doživim. Tako da jednostavno
živite sa tim i to je nešto što je dio vas. A šta se desilo? Šta je uzrok da su mama i tata ostali bez sluha? Pa, uzrok je, za tatu znam, za majku tačno ne znam. Za tatu znam da je tada prije 70 godina kada ga je moja baba Julka rodila, bolovala je trombozu. Tada medicina nije napredovala kao danas i kao sve te žene koje su živjele u tom periodu i željele najbolje za svoje dijete, ona ga je tada dojila i ustanovljeno je godinama kasnije da je terapija koja je bila priključena za samu trombozu, da je uticala između ostalog i ostavila trajne posljedice na njegov sluh. Tvoji tata i mama su se upoznali u školi, jel tako, za gluvonijeme? U školi u Kotoru za gluvonijeme. Je znaš nešto o tom njihovom susretu? Pa ne znam. Znam samo da je tata bio zaljubljen u nju na prvu i da je ona pobjegla odmah za njim. Nije bilo ono stani da razmislim. To je bila ljubav na prvi pogled i voljela bih da doživim makar 50% ljubavi i poštovanja što imaju oni danas. Oni ne mogu jedno bez drugog. I uvijek na neki način kažem, jeli doći će nekad taj dan da će morati da se razdvoje. Neko na onaj svijet, neko da ostane. Uvijek kažem, znam da će to meni biti to preteško, ali kako će biti onom drugom partneru? Jer živjeti u takvom jednom vremenu gdje je bilo sve na pretek ljubavi i poštovanja i onda samo jednom dođete do tog kraja puta. A jesi to nekad pitala sebe? Jesam, više puta. I koji je odgovor? Pa odgovor je da će to kad tad doći. Ne mogu ja znati da li ću ja sutra biti živa, da li ću to doživjeti, da li će oni, ne daj Bože, doživjeti da ja na onaj svijet odem prije njih. Ali da je život lijep, nikad ne bi plakali po rođenju. Samim našim rođenjem mi u stvari plačemo nad svojom sudbinom. I nijedan čovjek na ovom svijetu nije srećan. Žive ljudi u uvjerenju da su srećni, ali nažalost svi smo u dubini duše jedne ranjene duše. A zašto sad tako kažeš? I čemu ta potreba da kažeš da život nije lijep? Život je lijep. Život je jako lijep. Ko zna da ga živi? Ali smatram da neke životne situacije u tom trenutku koje zadese čovjeka kroz život, kroz ljubav, kroz odrastanje, ostave to ono nešto, ali da u dubini duše nisi ispunjen 100%. I mislim da svaki čovjek na ovom svijetu u sebi ima to ali. Da ima ta jedna neka nit, mala, minijaturna, koja je potrebna da čovjek kaže ja sam srećan, ja sam zadovoljan. Ja nisam srela za svojih 31 godinu nijednog čovjeka koji je rekao ja sam srećan, ja sam zadovoljan, meni ništa ne fali. Pa sa jedne strane, ljudi bi rekli možda da se o sreći ćuti, da prosto sreća da bude u tišini, da bi duže trajala. Neko ne govori o tome, neko možda ne misli tako. A šta je tebe navelo da ti meni kažeš da život nije lijep i da smo svi mi tužni, koliko se ja sjećam si rekla? Šta te navelo da mi to večeras kažeš? Navelo me to da život nije lijep samom tom borbom. Ako ste vi rođeni da budete borci, jednostavno vi morate da se borite. Da li je ta borba u stvari lijepa? Da li je ta borba svakome lijepa? Da li je tebi tvoja borba kroz karijeru bila lepa? Moja kao moja ne. Ne. Moja kao moja ne. A da li je negdje u životu sve te tvoje borbe, i poslovne, i privatne, i porodične, prijateljske, familijarne, da li je od svih tih borbi neka bila lepa? Jest. Koja?
Bila je lijepa borba za ljubav, pažnju i poštovanje međusobno. Pa vidiš onda da postoji i lepa i borba. Imaju. Ja ne kažem da je 100% sve crno. Ne. Imaju lijepe borbe za život. Ali to je ono što si ti rekla malo prije. Ali. Sve ima ali. Uvijek ima taj neki zarez na nešto. Tvoj tata i mama se jako vole, poštuju i cene, kao što si rekla. I oni su koliko godina u braku? Pa oni su 37 godina u braku. 37. Reci mi, Jasna, to je negde, pa da kažeš, ajde, možda je tako prosto život negde nametnuo takve neke stvari i da se to baš desi njima i vama u kući. Koliko je teško živeti sa znakovnim jezikom? Koliko je njima bilo teško kroz život da oni žive, da se bore? Da li su nekada tvoji roditelji doživljavali neprijatne neke situacije? Jer danas ljudi umeju da budu jako nemilosrdni, a deca umeju da budu jako surova. Da li su oni prolazili kroz neki težak period zbog toga zato što imaju tu vrstu hendikepa? Nisu. Smatram da svaki čovjek koji ima neku vrstu hendikepa da je poseban. Živjeli su u drugom vremenu. Nije bilo društvenih mreža da se jedni drugima ismijavaju na račun fizičkog izgleda, na račun tih nekih nedostataka. Tako da mislim da su bili jako srećni. Bili su prihvaćeni od sredine. Učili su školu u kojoj su bili svi podjednako isti. Nije bilo ja sam gluvonijem, ali je moj otac neko i nešto. Bili su svi podjednako isti i jednostavno bili su srećni. Bili su srećni. Bez obzira na taj manjak, da kažem, na tu neku nesreću koja ih je zadesila samim manje više rođenjem, mislim da su bili srećni. Na koji način pokazuješ ljubav svojim roditeljima? Na koji način kažeš svojim roditeljima da ih voliš? Pa ne moram da kažem. To se osjeti. Kada vi posvetite svoj život njima, kao njima, oni to osjete. Jednostavno, ja sam svoj čitav život posvetila njima. Ja sam se trudila, znala sam da ne mogu promijeniti taj nedostatak, ali sam trudila da čitavim svojim bićem njima pokažem da se ja ne stidim njih ni u jednom trenutku. Da sam ja jednostavno prihvatila to i živim sa tim. I nekako rekla bih da je to postao dio mene i da ja sam na neki način ponosna na svoje roditelje itekako. Jer su meni kao meni, mom bratu, moje sestri pružili sve ono što su mogli. A to sve ono što su mogli je dosta? Previše. Previše? Previše. U tom vremenu, prije 30 godina, pričam za sebe, dali su maksimum od sebe i ja sam im zaista zahvalna. Sa koliko godina si ti naučila znakovni jezik? Na to ne bih znala da ti dam odgovor, zato što sam ja porasla u kući u kojoj se konstantno govorilo znakovnim jezikom. Jednostavno to ne možeš da naučiš. To je jednostavno, ne znam kako bih ti objasnila, to je jednostavno snalaženje. Rasla sa tim prosto? Porasla sam. To je jednostavno snalaženje u komunikaciji. Jednostavno porastaš sa tim. A da li je bilo jasno trenutaka kada sad se vraćamo dosta godina unazad, da li je bilo trenutaka i da li se sećaš kada si ti možda pitala, u stvari pitaću te direktno, da li si nekada pitala zašto tvoji roditelji ne čuju, ne govore? Pa kada sam već, da kažem, onako stala na svoje noge, tražila sam odgovor na to pitanje. Kažem ti, pitala sam za tatu, za majku nisam imala snage.
da pitam zašto. Ali za tatu sam pitala zato što sam jedne prilike sa 18,5 godina, pošto sam živjela u Turskoj dugo, došla sam sa svojim prvim zarađenim novcem, uzela sam svoje roditelje sa mnom i otišli smo kod jednog doktora u Podgorici za uho, grlo i nos. Između ostalog, on je mene pitao, doktor, šta je bio uzročnik da oni ne čuju. I ja sam tada znala odgovor za tatu, za majku nisam znala odgovor. Htjela sam da pokušam da ih izliječim. I mene je tad doktor postavio jedno mnogo interesantno pitanje, da li bi oni pristali? Da li ti misliš da bi oni poslije toliko godina odrasli ljudi pristali da čuju? I dobila sam u stvari odgovor. Da i kad bi moglo da oni ne bi znali da žive sa tim. Tvoji roditelji ne čuju 100%? Da. Ne čuju 100%. Da li nose slušni aparat? Ne postoji opcija nikakvog zvuka. Osjećaju bas binove u blizini kao neku buku. Ali to je više osjećaj, to nije sluh. To je osjećaj. Tako da... Kako ti kažu roditelji da te vole? Pa uvijek mi to kažu. Kako ti kažu? Pa mene moja majka, kad je ja tako nekad iznenadim, ona meni kaže, ako puno te volim, ja joj čitam sa usana. Tako mi kaže. A jesi imala ti probleme tokom odrastanja? Da li si ti imala probleme zato što su tvoji roditelji drugačiji? Zato što tvoji roditelji nisu kao ostali, roditelji tvojih drugarica, drugova, prijatelja? Kad kažeš problem, misliš od strane društva ili... Mislim od strane ljudi. Nisam nikada. Nisi? Nisam. Ljudi su mene, jednostavno, većina ljudi to ne zna. Zato što ja nikad nisam dozvoljavala, uvijek sam gradila taj neki zid ispred sebe, zid samopouzdanja i hrabrosti. I onda su neki ljudi bili iznenađeni kad uđem, recimo, u banku, a poznaju me. I navela sam primjer. I kao, ovo je tvoja mama, pa ona ne čuje. I ja sa ponosom kažem, ne čuje. Ono kao, izvini, nismo znali. Nikad nisam dozvoljavala da me ljudi sažaljavaju. Ja znam. Kako da formulišem to pitanje? Kada bi imala priliku da nešto kažeš svojim roditeljima, a da te čuju, šta bi to bilo? Šta bi im rekla? Evo, Kec je tvoja kamera. I baš me zanima da tvoji roditelji mogu sada da čuju šta bi im ovog trenutka rekla da imaš pravo po jednu rečenicu. To bi bila samo riječ hvala. To je to. Za sve ono što su zbog nas na neki način u sebi ćutali, a nikad neće moći reći. Ko je išao na roditeljske sastanke Jasni, Mihajlu i Jani? Išla je naša tetka, tatina sestra, uvijek. A ko je vaspitavao Anu, Mihajlaju i Jasnu? Svi članovi porodice podjednako. Na koji način su vas vaspitavali? Učili su nas da budemo dobri ljudi, prvenstveno dobri ljudi, pošteni ljudi. Kako vas to uče? Kako su vas roditelji naučili? Ajde tebe, idemo, pošto si ti gost. Kako su te roditelji koji imaju problem sa sluhom vaspitavali da budeš poštena žena, da budeš dobar čovek? Kroz njihove primjere sam učila. Moj tata uvijek, kad bi mu neko nešto učinio, on je znao da na neki način vrati pod znakom navoda. Uvijek je bio pošten čovjek i dan danas, jeli? Uvijek je na neki način imao to ljudsko u sebi. I to je za mene bilo vaspitanje. Da ja vidim, ne samo u kući svojoj, nego i u društvu, i u okolini, i u poslu. Uvijek kada bi mi neko bilo šta učinio,
Ja to volim da kažem, ko mi je dao žvaku, ja sam kupila paket žvaka. I uvijek sam takva i u poslu i u ljubavi se dajem maksimalno. Ako vidim da neko pruža meni ljubav, nisam tip oko za oko, zub za zub. Smatram da se svačija dijela pišu gore negdje. A da li mogu da te zamolim da večeras na znakovnom jeziku se zahvališ svojim roditeljima za sve ono što su uradili za tebe i što su kroz život, što nisu dozvolili da trpiš ni o čemu? 100% sam sigurna kad moji roditelji budu gledali ovaj intervju da će pokušati s usana da čitaju. Tako da mislim da razumiju sve ovo što sam do sad čitajući s usana rekla, ali rekla bi im hvala što me volite. I oni će to da razumiju. Voljela bih kad bi postojala emisija u Srbiji, pogotovo ovi intervjui koji su mnogo gledani, počev od tvog koji onako je baš gledan. Hvala. Da postoji u tom jednom uglu neko ko će prevoditi sve ono što mi pričamo. Bilo ja, bilo ti, bio neko drugi. Mislim da bi mnogo njima život učinili ljepšim. Ne bi morali da gledaju samo serije koje imaju prevod dolje, nego bi svoje, da kažem, takozvano obrazovanje usavršili malo i podigli na neki veći stepen. Jasno. Sa 7 godina prodavala cvijeće da bi imala da jede. Sa 7 godina prodavala cvijeće da bih sebi kupila ono što sam željela. A to je šta? Pa to je ne zato što nisam imala. Ne zato što nisam imala, nego da osjetim kako je kad zaradiš sam. Da znam da cijenim svoj dinar, što se kaže. A se slažeš ti sa tom rečenicom iz najave sa 7 godina prodavala cvijeće da bi imala da jede ili se ne slažeš? Pa to da bih imala da jedem, ne. Ne. Ne bih se složila sa tim. Mi smo uvijek lijepo živjeli, normalno živjeli, imali sve uslove za život, za obrazovanje, ali sam ja bila ta koja je htjela da zaradi svoje parče hleba. Pa čak i sa 7 godina. Kada kažem Julka, koju vrstu emocija izazivam u tebi? Sve ono što na neki način kompletira jednu djevojčicu i sam njen rast i razvoj i to neko starinsko, pošteno razmišljanje. Da li je tebe u stvari odgajila tvoja baba Julka? Pa, može se reći da me odgajila. Može se reći da je najviše vremena provodila sa mnom. Najviše je pričala sa mnom. Kažu da stari ljudi imaju tu sposobnost da na neki način prepoznaju tog nekog borca u porodici i da najviše rade sa njim. To je tatina mama? To je tatina majka. Ona je preminula koje godine? Ona je preminula 2012. čini mi se. Je li to bio težak period za tebe? Mnogo. Ko ti je javio da baka Julka više nije živa? Ja sam tada bila u Švajcarskoj. Radila sam u jednom klubu. I meni je moj brat poslao poruku. Kako se sjećaš te poruke? Pa naravno da se sjećam. Rekao mi je da se baba spotakla u hodniku i da je pala i da je polomila kuk i da je u bolnici. I ja sam pitala, pa kako je? To je bila žena koja niti je nosila naočare, niti mnogo elokventna i pametna žena. Čak su postojali intervjui sa njom. To je bila žena koja je sahranila svu svoju braću i sestre.
između ostalog i svog, nažalost, sina. I mislim da je smrt mog strica najviše doprinijela tome da ona premine. Mislim da je od tuge, ne od tog slomljenog kuka, nego od tuge. I tu noć kada je bila u bolnici, meni je brat poslao poruku da je ona u bolnici. Odrađene operacije, doktor je tada rekao da ne može da vjeruje kako se žena sa 93 godine oporavlja, kao da je dijete. Koliko je to bio taj jak organizam. I želja možda za oporavkom? Pa nije želja za oporavkom koliko je to bio zdrav način života. Mislim da je to najviše doprinulo. Žena koja je živjela u selu i koja je čitavog života se borila za opstanak, za život, prvenstveno sa mojim ocem koji je bio glubonijem. I sa svim tim obavezama u seoskom životu i sa svim tim. I vjerovatno je to ta snaga čovjeka. To je neka, ja ne znam kako bih to nazvala. A šta bi njoj rekla danas da možeš? Joj. Ne znam. Ne znam odgovor na to pitanje. Izbjegavam da idem na groblje. Zašto? Vrlo često. Zato što se ispričam sve ono što me muči. Uvijek kad sam imala neki problem, kao mala, bilo šta, uvijek sam njoj i ona bi mi rekla, ćuti da te drugi ne čuje. I nekako uvijek mi je davala savjete. Nikad se nisam povlačila ono u sebe. Nego uvijek sam gledala, ok, imam problem, daj da ga riješim. Kao mala. I onda kad izbjegavam, pitao si me zašto izbjegavam, zato što onda po 2-3 dana ne mogu da ustanem iz kreveta. Tvoj odlazak na grob u stvari negdje tebe poremeti skroz. Razbije me na komade. To je to. Baš me onako potrese. A jel bi voljela da je zagrliš? Pa naravno. Ja sam sa svojom babom spavala u istom krevetu. To je bio najljepši period mog života. Znaš ono, hajde ustani da ideš u školu, hajde još malo samo da te zagrlim. Jel znala ona koliko je voliš? Jeste. Si joj govorila? Uvijek. A ona tebi? Uvijek. Ja sam bila njena mezimica. Zaista. A ko ti danas, pored roditelja koji ti pokazuju ljubav, ko ti još govori da te voli? To je uži dio porodice. Moj brat, moja sestra, majkina tetka, majkin brat. To su ljudi koji su bezrezervno uz mene. Da li je istina da je tvoja rođena tetka maltretirala tvoju majku? Pa pod maltretiranjem se podrazumijeva još dodatanih pojmova. Ne bih ja to rekla kao maltretiranje. To je više kao neljubav, ako mogu to tako da formulišem. To je na neki način možda liječenje bilo nekih frustracija. Šta znači to neljubav? Meni sad to nije jasno. Pa nije voljela moju majku nikad. Šta je tvoja majka doživljavala od strane tvoje tetke? Nepoštovanje, pod broj 1, i nerazumijevanje. Da li je nekada tvoja tetka tukla tvoju majku? Ne znam. A ko treba to da zna? Pa vjerovatno moja majka, koja možda ne bi to nikad, a sigurna sam da ne bi to nikad rekla. A šta ti misliš? Mislim da se moja majka mnogo napatila u životu. Tako da... A šta misliš, da li je doživljavala nasilje od strane tvoje tetke ili ne? Pa ne znam, morala bih da je pitam. Morala bih da je pitam jer ja sam jako mlada otišla od kuće. Jesi ti u dobrim odnosima sa tetkom? Ne. Zašto? Zato što svako ko se 1% griješi od mojih roditelja ne postoji u mom životu. Takve ljude ne vidim. To je
Tatina sestra? Jeste. A kako se to tvoja tetka ogrešila tvoje roditelje? Zato što se miješala gdje joj nije bilo mjesto. Gde se mešala? Miješala se prvenstveno u njihovom odnosu, u odnosu između tate i majke. Htjela je da bude vojnik u kući. Samim tim što je služila vojsku, vjerovatno je to ostavilo nekog traga i neku posljedicu na nju, pa je mislila da može da bude vojnik i u kući, u toj velikoj zajednici. Mislim da je moja baba napravila grešku jer je to dozvoljavala. Prvenstveno baba. Neću reći deda, jer dok je deda bio, bilo je 100% sloge u kući. Deda je bio glava kuće i sve. Kad bi on lupio šakom od 100, niko nije smio da se mrdne. A zašto tvoja tetka nije volila tvoju majku? Konstantno mi negde ideš sa strane. Ne znam. Da li hoćeš da mi daš konačne odgovore ovde ili ne? Ne znam. Zašto je nije voljela? Voljela bih da je pitam. Zašto? Zašto nikad nije voljela moju majku koja nijednog trenutka nije uradila nešto nažao njoj? Zašto čekaš 31 godinu da bi joj postavila to pitanje? Nemam problem da se sretnem sa njom. Lice u lice. Ali nikada nije došlo do toga. Vjerovatno jer bih... Niste se sreli? Sretale smo se na razdaljini. Nikada nismo ovako face to face. Da kažem, zašto nisi voljela moju majku? Šta ti je moja majka uradila? Da li je tebe nekad udarila tetka? Jeste. Jeste. U većini slučajeva. Ali to nije bila mržnja. Ako me pitaš da li me mrzjela, pa me udarila. Ne. To je bilo isključivo zbog mog obrazovanja. Mogu ti reći da sam joj zahvalna na tome što je znala da me udari zbog škole. A da li ti voliš svoju tetku? Da li volim? Ne. Ne mogu da volim nekog koji je ostavio neke traume na moju majku. Mrziš je? Ravna linija. Niti mrzim, niti volim. Ne vidim. Jednostavno ne postoji. Baš ne postoji. I odnos sada tvojih roditelja i njih, ili ajmo konkretno tvog tate i nje? Nemaju nikakav odnos. Baš apsolutno nemaju nikakvi dodir. Kao ni ti? Kao ni ja. Ne razgovarate? Ne. Da li bi je pomogla ukoliko je bila potrebna pomoć? Moja tetka je sada, nažalost, bolesna. Jako bolesna. I nema lijeka. Ali ja sam neko ko će ti oprostiti, ali neće zaboraviti. I sad da me nazove i da kaže bilo šta, treba mi tvoja pomoć, ja kao ja ne bih otišla. Ja kao ja ne bih otišla da joj pomognem, ali bih uradila sve preko nekih drugih da joj pomognem. Poslala bi nekoga da joj pomogne? Da. Jasna, koliko je istina da si pobegla od svoje kuće? Pa istina da sam pobjegla. Ne može se baš reći da sam pobjegla, ali ajde neka bude pod znakom navoda pobjegla. Ja sam bila u srednjoj školi, u gimnaziji u Kolašinu. Kako već pubertet reaguje na nas, zaljubljena mlada. Ako si već, da kažemo, pobegla, zašto si pobegla iz svoje kuće? Koji je to uzrok i razlog? Otišla sam svojim putem da bih bila ja. Da bih sebe izbacila iz te neke zone komfora. A to si mogla da uradiš i sa 18, i sa 19, pa, i sa 20? Sad ću da ti dam odgovor na to pitanje. A to se desilo koliko godina? To se desilo sa 15 godina. Da li je neko uzrok, da li je neko od ljudi tebi bliskih uzrok zato što si otišla od kuće? Pa uzrok? Ne bih rekla da su bili uzrok. Ja sam tada bila u srednjoj školi
i pala sam 3. godinu gimnazije, nisam prošla. Zašto? Na polaganju. Nikad me škola nije interesovala. Mene škola apsolutno nikad nije interesovala. Nisi voljela školu? Apsolutno nikad nisam voljela školu zato što sam smatrala da mogu više od tog obrazovanja. Smatrala sam na neki način da je, sad ne znam koliko to ispravno ili pogrešno jer živimo u drugačijem vremenu, smatrala sam da je na neki način životna škola ono što je pokretač svega. I htjela sam da osjetim tu životnu školu. Pa jesi osjetila? Itekako. A završila si vanrednu ekonomsku školu? Tako je. Gde? U Podgorici. Ja sam, da kažem, taj dan kada sam pala tu godinu, kako mi volimo to da kažemo, pala sam godinu. Jel te tad tukla tetka? Ne. Ja sam taj dan došla kući, moja baba je bila u sobi, ja sam rekla ja idem od kuće. Ona kaže, gdje ideš? Znaš, one stare žene, šok, gdje ćeš? Ja kažem, ja idem da zaradim svoje parče hleba, meni ne može niko ništa da kaže, ako sam pala sama se ubila. To su bile moje zadnje riječi mojoj pokojnoj babi. I ja sam se samo spakovala u jedan ranac, kožni kafeni, spakovala par svojih stvari i otišla na voz. Došla sam prvo na željezničku stanicu i rekla, gdje ću sad? Gdje da idem? Koliko sam ja nekako bila riješena u tome, a nesigurna. A gdje odeš ti tada? I ja sam tada sjela na voz, kupila kartu do Podgorice, sa željezničke stanice otišla na autobusku stanicu i otišla direkt u Danilovgrad, kod majkine rođene sestre. U tom trenutku ti imaš koliko novca kod sebe? U tom trenutku imam 70 eura kod sebe. Jesi sa tih 70 eura platila kartu ili ti je ostalo? Platila sam, ne, karta je bila 5-6 eura. Platila sam... Znači 70 eura si imala kod sebe? 70 eura imam ispred sebe ili pokojnik ili pukovnik, bukvalno. I ja sam došla u Danilovgrad, ne znam gdje je stan moje tetke, jer mi nismo imali kontakt. A na to ću se nadovezati kasnije. Ja dođem u centar, bila je pijaca pored autobuske i naiđem na njenu prijateljicu Natku, koja je prodavala na tezgi. Ja kažem, izvinite, jel može pitanje? Kaže, reci, ona me gleda onako, ja izgubljena. Kaže, reci, rekao, htjela sam da vas pitam, znate li vi možda gdje živi Marina Stojković? Jer moju su tetku svi znali. I dan danas. Živjela je u centru grada i moju pokojnu babu i dedu, oni su bili službenici u opštini i svi su znali za njih. I ona kaže, jesi li ti Rajkina ćerka? Poznala me po mojoj majici, jer sam ja bila kopija moje majke. Ja kažem, jesam ja djevojčurak. Kaže, ista si majka. I mene je samo neka toplina ovako oko srca prošla. Kaže, znam, ja sam prijateljica tvoje tetke, sad ću ja da te povedem. I ona me povede do jedne fontane i kaže, ovdje je zgrada, ostala mi je tezga prazna. Kaže, samo uđeš u zgradu, prvi sprat, vidjet ćeš Stojković na vrata. Ja kažem, Maži, hvala puno, vidimo se mi na kafi. Ja, srećna, našla sam iz prve. I ja sam došla, bilo je 15 do 3, nikad to neću zaboraviti. Jer je na jednom, kako sam išla put zgrade, bio je jedan kafić na ćošku i dan danas stoji, bili su oni satovi digitalni. Ja vidim 14:45, ja rekao, da li je kući? Znaš, penje se ovako uza stepenice, rekao, da, šta ako nije kući? Čekat ću ispred vrata. A moja je tetka uvijek bila žena od pokreta. Čas sam tamo, čas sam ovamo, isto kao i ja danas. Ja rekao, da li je kući? I ja uza stepenice, a trema, ona pozitivna trema. Kako će ona da reaguje, da me vidi? Jer ona ne zna da ti dolaziš. Prvo ne zna da dolazim, drugo ne zna... Da si pobegla od kuće. Ne zna to, a treće, da li ona zna uopšte kako ja izgledam. Ona me gledala,
na nekim fotografijama. To je ono što sam ti rekla, nadovezat ću se. Nije me vidjela dugi niz godina, ni ja nju. Ja sam samo znala da je ona plava. I ono, rekoh, nemoguće da se promijenila za toliko godina, ostalo je, poznaću je, tetka mi je. Daj mi taj susret konkretan, direktan sa tetkom. Kucam na vrata 2 puta, otvara žena vrata i viče, o, Mika, ti stigla? Kao da me očekivala. Ona je mene Mika zvala. Tetka živa? Jest. I dan danas me zove Mika. Ja rekao, ja stigla, šta radiš, kako si? Ono, kao da sam došla sa treninga. I kaže, otkud ti? Kaže, ima li neki posao da se radi? Ja sam otišla od kuće, pobjegla sam. I ti se tu zaposliš u... Ja se zaposlim u fabrici kafe. Šta si radila tu? Mlela kafu? Pakovala? Radila sam sve živo. Kako sam bila najmlađa tu, znaš, ono jasnać. Trči tamo, trči vamo, trči tamo. Po trčku bila sam. Ili ti... Jesi zahvalna tetki danas na tome? Mnogo. Trenutak kada odlaziš u Tursku? Jedan fenomenalan osjećaj. Šta će Jasna Šćepanović u Tursku? Ja sam radila jedan vašar na Žabljaku. Tada su bili ti moji počeci i susret sa muzikom, sa ljudima. Ja dolazim na Žabljak, radim i dolazi jedna moja koleginica. Ona je pjevala tu i ja tu. Završili smo tezgu i ona dolazi i kaže, bi li ti išla sa mnom u Tursku da radiš? Koja je te koleginica pozvala tada? Nije sa javne scene. Marija. Nije sa javne scene. Bi li ti išla? Ja kažem, idemo. Ali ono tihim glasom, znaš ono, idemo, ne. Idemo. Ona kaže, dobro, ajde, čućemo se preko Fejsa, jer je tad Fejs bio aktuelan. To je bilo 2012. na 13. Jarko, važi, javi mi ti. I okreće se kolega, kaže, si ti normalna? Baš mi tako kaže. Jarko, ajde, uživaj ti, reko. Nego daj da mi završavamo zašto smo došli. I ona se meni javi poslije 5 dana na Facebooku, kaže, dogovorila sam tezgu u Turskoj, idemo u Istanbul. Kakav crni Istanbul. Kaže, imaš ti pasoš? Kako nema? Imam li pasoš? A ja ne znam niti gdje se pasoš vadi, ni bilo šta. Kaže, pa dobro, kaže, izvadi pasoš i pošalji mi, pusti mi fotku da kupim karte. Ona je već uveliko bila u tome jer je putovala. I to, ja brže bolje izvadi pasoš, dolazim na šalter. Gospođo, znaš ono, čekajte, molim vas, gospođo, hitno idem za Tursku. Ja uzbuđena idem za Tursku, ne znam ni gdje je Turska. I stiže ono obaveštenje da treba da se podigne pasoš. Dolazim u Beograd, dijete sa sela. Dolazim u Beograd, gledam ovako, rekao, čekat ću je ja ovdje. Stiže ona, eto, Marija s koferom. Idemo mi za Tursku i kako idemo put pasoške kontrole, tako još jedna Marija, ja nju zovem Maja, to je moja posestrima kasnije. Jarko, da li ova ide u Tursku za Boga? Liči mi kao da je pjevačica. Kaže, ćuti da te ne čuje 100%. I mi tamo u avionu i sve do hotela mi nismo znali da je to naša koleginica sa kojom ćemo kasnije raditi. A nisi imala strah? Nikakav strah. Nije postojao strah? Bože, sačuvaj. Ja sam strah pregurala. Jesi znala za koliko novca ćeš raditi u Tursku? Ništa. Nije te zanimalo? Apsolutno. A koliki je prvi honorar za koji si pevala? Pa radili smo svaku noć. Radili smo baš svaku noć. Se sjećaš prvog honorara? Pa ne možda se misliš prvi bakšiš prve noći ili... Prvi put kad si otišla da javno pevaš? Pa svaku noć smo zarađivali. A koliko je ta prva noć? Se sjećaš te cifre? Jer ovdje kada dođu pevači koji za sebe imaju velelepne karijere, dođu i kažu mi pevali smo za 3000 dinara, pevali smo za 50 eura. Ne, mi smo tada u Turskoj mnogo novca zarađivali. Ali Turska nije tvoja prva tezga? Pa nije. Nije? Za prvu tezgu te pitam. A, za prvu me pitaš. 10 eura. Za 10 eura si pevala? 10 eura je moja bila dnevnica. I tada nisam dijelila bakšiš sa kolegama jer sam bila početnik. I koliko ti tada kao početnik dobiješ bakšiša?
Pa dobijem tih 10 eura, tu dnevnicu, ne dobijem bakšiš. A ne dobiješ ništa preko? Ništa. A prvi bakšiš koji sam zaradila, ne bih se mogla sjetiti. A danas, koliki je najveći bakšiš koji dobiješ? Ja ne volim da pričam o novcu. Zašto? Zato što ima puno gladnih ljudi. Ima ljudi koji danas nemaju parče hleba. I neumjesno je pričati o novcu. Ima ljudi koji danas ne mogu svojoj djeci kupiti sendvič za u školu. Ima djece koja ne znaju kog je ukusa žvaka. Za žvakanje. I da ja dođem i da kažem o novcu ne volim nikada pričam. Baš ne volim. Ako danas neko izrazi želju da Jasna dođe i da mu peva krštenje deteta, da dođe da mu peva rođendan, da dođe da peva svadbu, koja je tu cena? To je već stvar dogovora između nas. Postojale su svirke gdje nisam htjela ni 1 euro da uzmem. Umeš da pevaš i za džabe? Pa ne bih rekla za džabe. Više je to sa neke druge strane. Prijateljske? Ne. Nego? Dešavalo se da dođem kod ljudi, niti znam ko su, ni šta su. Da te ne isplate? Ne. Da ja ne želim da uzmem novac. Zašto? Bila sam u situaciji na jednom veselju gdje je momak u invalidskim kolicima dobio sina. Ja nisam ni znala. Ja sam došla tu, pjevali smo na rođenju. Ja prvo kad sam ušla u tu prostoriju vidjela sam njega. Ja nisam ni znala da se njemu sin rodio. To mi je bio jedan od najtežih svirki. Jedna od najtežih svirki. Ja ovako kažem kolegi, reko džabe, pare džabe, sve kad nemaš zdravlje. To mi je mnogo teško palo. I dala sam 1000% sebe na tom nastupu i ja kad sam krenula kući, on kaže koliko sam dužan. Ja kažem dužan si opet da me pozoveš. Ja ne znam kako sam do kuće došla. Bilo je 2 sata daleko do kuće moje. Ja sam preplakala čitav put. Koliko mi u stvari ne znamo da cijenimo kad smo zdravi ljudi. Imaš sve, a nemaš zdravlje. Jasna, kada si ti u pitanju, rekli smo da apsolutno spekulacije ne manjkaju. A ti si na to rekla da, što se smiješ? Pa na to ne manjkaju. Aha, pa da. Ni manjka, ni viška. A ti si mi kao opravdanje rekla pa da se baviš takvim poslom. Tako je. U prevodu pevačica sam. Tako je. Jel da? Kada si ti u pitanju, spekuliše se dosta toga. Te da je muvaju sportisti, te da je muvaju pevači, te muvaju iz raznoraznih branši i iz raznoraznih sektora što se tiče javne scene. I nešto što je se pisalo u javnosti i što je, boga mi, bilo i po svim mogućim portalima. Da li je istina da si bila u vezi sa Duškom Tošićem? Joj, ta veza kao riječ može da se veže za 1000 drugih pojmova. Kako ti objašnjavaš to kada ti pročitaš takav naslov i kada se o tome piše i spekuliše? Šta ti kažeš? Je li to istina ili nije? Pa nije istina da sam bila u emotivnoj vezi sa njim. Zašto pišu? Ne znam. Nemam pojma. Ljudi vole da nagađaju. Ja sam Duška upoznala u Istanbulu, tu gdje sam pjevala. Duško je bio naš stalni gost. Dolazio je uvijek tu, ostavljao bakšiš. Tako da ja sam se nasmijala na tom intervju i rekla pa znamo se. Ljudi su u fazonu kao da li je bilo nešto. Da li je postojala bilo kakva intimna komunikacija sa njim? Nikada. Nikada? Nikada. Baš nikada. I opet ću se nasmijeti. Ne znam što se ljudi vezuju za to. To je što sam ja rekla, spekuliše se mnogo. Ja sam samo radila svoj posao. On je u stvari bio na tvom nastupu? Tako je. On je dolazio tu. Jel ti se udvarao? Interesantno. Nije mi se udvarao nikad. Je ostavljao bakšiš? Ostavljao je bakšiš. Znao je da ispoštuje muziku.
Znao je ono da radimo do 6-7 ujutru i on kaže dosta je. I mi nećemo da prekinemo, hoćemo da ga ispoštujemo. Mnogo je bio dobar i kao gost i kao... Koliko bakšiša tebi ostavi Duško Tošić? Ne mogu se sjetiti. Kako ne možeš da se setiš? Bilo nas i više. Nisam bila ja jedini izvođač tu. Dobro, ti si pevala, ti si tu taj lider. Jel da? Pa ja sam bila vođa grupe. Pa to ti kažem. Sad ti kao vođa grupe verovatno... Ostavljao je... Verovatno znaš odgovor. Ostavljao je pozamašnu svotu novca. Koliko? Ja to bude 5.000 evra. Pa ne bih mogla da ti prevedem jer su bile turske lire. Sad ne znam koja je bila vrijednost u tom momentu, tako da... Da li možeš da kažeš za njega da je galantan čovjek? Mogu. Čovjek koji zna zaista svakog da ispoštuje, da nije Duško Tošić, da ima to ime, mislila bih da je neki normalan čovjek, sasvim normalan. Kada ga pogledaš oko fizički, da li je možda on neko u koga bi se ti zaljubila? Ne. Ne? Ne bih. Znači to nije apsolutno... Apsolutno nije moj tip. Nije tvoj tip. Okej. Da li te muvaju ljudi sa javne scene? Pa, udvaraju se. Udvaraju se. Je li ti prija to udvaranje? Pa, znaš kako, ja ne reagujem više na to. Kako ne reaguješ? Ne reagujem na udvaranja zato što... Na što reaguješ onda? Više na neke znake pažnje. Ne mora to da bude direktno, može da bude indirektno udvaranje. Tako da ne reagujem. Znači ti voliš cveće, ti voliš... Ja volim... Znaš šta je za mene udvaranje? Šta? Kad ja osjetim u tom muškom mozgu da smo donekle kompatibilni. Da smo na neki način, ono, kako da ti kažem, da smo se skontali. I za mene je to udvaranje. Nije za mene udvaranje kupit ću ti buket cvijeća, to je više metoda udvaranja. A udvaranje kao pojam je ono da on želi mene da fascinira svojim razmišljanjem. I to je ono što mene pridobije. Koliko je istina da te Šako Polumenta muvao sa početka karijere? Pa istina je. Koga nije muvao? Realno. Istina je da me muvao. Ja se tad nisam ni bavila. Evo, nasmijat ćemo se, ali šta da se radi? Čovjek voli žene, čovjek od mesa. Na svakom muškarcu je da pokuša. Na tebi je da li ćeš da pristaneš ili ne. Kako te muvao Šako Polumenta? To je baš davno bilo. Slao mi je poruke neke na Facebooku. Davno je to baš bilo. To je bilo 2010. Jesi se nekada videla sa njim? Zvao me par puta na kafi. Ja naravno nisam pristala tad. Nije mene interesovalo je li on Šako. Zna li Šako ko je jasna. Tako da nisam odgovarala na te pozive za susret. A kada pogledaš ovako našu javnu scenu i kada pogledaš sve pevače, koji je tvoj tip? Pa ne bih ti mogla dati tačan odgovor. Zašto? Zato što smo mi jedno privatno, drugo poslovno. Dobro, ja te sad pitam ovako, tipa kad pogledaš javnu scenu, da mi kažeš... Po fizičkom izgledu. Pa eto, ajde po fizičkom. Po fizičkom? Ajde. Ko je za tebe bomba od muškarca? Pa po fizičkom, širok je pojam jer imamo sportiste, glumce, pjevače. To je sve javna scena. Morala bih baš da razmislim o tome. Ko bi onako baš bio. Evo, ja ću treba da sedim ovde još 2 sata dok ti razmisliš. Pa ne znam ko je moj ovako tip. Vidiš, nije mi palo na pamet o tome puno da razmišljam. Valjda što i ja ne... Evo sad kad te pitam na prvu loptu. Na prvu loptu, ko bi bio moj tip? Joj Bože. Ne znam. Majke mi ne znam. Ono nekako, svakom ima po neku tu neku manu. Ko ti je dobar frajer? Ko je dobar frajer? Ko je dobar frajer? Čekaj. Znaš kad mi ne pada? Neki sportista, verovatno. Pa, dobar je frajer. Može da bude... Ne znam.
Vjeruješ li da mi nešto nisam razmišljala ono? Ali čekaj malo baš da kasnije ću razmisliti. Jel to znači da nema dobrih frajera na javnoj sceni? Ne, to znači da sam ja neodlučna u svom odabiru. Ti ćeš sad meni da kažeš da ti nikada nisi sama sediš kući, šaltaš kanale ili si na društvenim mrežama i da nisi prokomentarisala za nekog sa javne scene da dobro izgleda, da je dobar frajer. Jesam, A ko? kao mlađa. Ko? Kao mlađa sam uvijek govorila da je Nedeljko Bajić Baja, onako baš Baja. Pa čoveče, čekam Ali to je bilo kad sam bila mlađa, 5 minuta sad da mi ne kažeš razmišljam o jedno njima. ime. Znači, on je Meni tad bio ono kao klinci, mislim. bila zaljubljena u Baju. Nisam bila zaljubljena, bila sam oduševljena onim stavom, onom markantnošću jednog muškarca. Mislim, on je sad, ne znam koliko ima sad godina, ali baš je onako nekako, sad ne znam, privatno, ne ulazim u to, ali markantan. Ono, vidiš neku liniju gospodsku u tom čovjeku. Ja sam uvijek, kad sam mlađa bila, mislim mlada sam sad i sad da se razumijemo. A da, mislim, govoriš kao da imaš... Ali mlađa sa 20-ak godina, ne znam sad koliko on tad imao godina, ali uvijek sam govorila, kakav je ovaj Baja frajer. Ono, baš mi je nekako odvajao se. Valjda što ima tu neku gospodsku liniju u ponašanju, u interpretaciji. Baš mi je onako frajer. A koga ne podnosiš na javnoj sceni? Joj. Ko ti je crna tačka? Od pjevača? Ajde, od kolega. Koleginica. Ne volim... Ne volim ljude koji su gladni. A ko je to? Skoro sam gledala jedan... Ma kaži ti meni koga ne voliš na javnoj sceni? Ne volim Ljubu Aličića. Zašto? Ja kad sam vidjela onaj snimak da jedna zvezda koja ima bogatu karijeru iza sebe, dobre hitove, svaka pjesma hit. Evo čak pjesma A nema tebe koja je snimljena ne znam ni koje godine, sad je postala hit. To je njegova pjesma. I da onako trpa, nemam džep ovdje, da onako one pare, onih 200 eura stavlja u džep. Ja kad sam vidjela. Ja sam inače poznata po tome da ne volim gladne ljude. Znači, ja ludim od toga. Kako bi ti opisala Ljuba Aličića? Ja ne poznajem čovjeka. A dobro, pitam te. Ali bih ga opisala kao gladnog pjevača. Sad će sigurno da me pljuje. Brate, gladan si. Ako možeš na jednom veselju da staviš onako 200 eura u džep, kao da nemaš ništa, kao da ti je zadnje. Znaš ono, da kupim ovu vodu, crčić o žeđi. Razumiješ? Ja to kad sam vidjela, zgadio mi se. Mnogo volim njegove pjesme i pjevam ih na nastupima, jer su to vanvremenski hitovi, ali ono što sam vidjela, ja sam se šokirala, iskreno ti kažem. Je li on ta crna tačka? Pa, između ostalog, da. Dobro. A reci ti meni, Jasna, da li bi snimila duet sa Ljubom ako bi ti ponudio? Posle ovoga ima svašta da kaže. Ima svašta da kaže, ali snimila bih. Bi? Bih. Zašto da ne? Ako je to na obostrano zadovoljstvo, zašto da ne? Mislim, iskreno ti kažem, kad je već neko drugi doživio vrhunac sa njegovom pjesmom, smatram da bi on se možda vratio na ta neka velika vrata sa duetom sa mnom. Zašto da ne? Ja mlada, on iskusan u tom poslu, možda bih i naučila nešto od njega. Zašto da ne? Ovo će sad možda pojedini kolege da shvate i pogrešno. Ti mlada, on iskustva. Ja mlada u svom poslu. Ja imam 13 godina. A zamisli da te muva Ljuba Aličić. Molim? Zamisli da te muva Ljuba Aličić. Da me muva? Aha. Izvini, brate, ja imam tatu kući. Dobro. A kad pomenem Emira Lapsusa? Dobar lik. Kako? Dobar lik. Dobar lik. Dobar pjevač. Zgodan. Zgodan dečko. Jesi imala nekada nešto sa njim? Nikad. Nikada ništa? Nikad.
voli da mi udijeli komplimente na račun izgleda i hvala. Stvarno? Da. Kako? Pa, obično na storije, kad objavim ja neku grmiš, pucaš, pa rekao čovjek istinu. Jel ne grmim? Jel nisam pojava? Šta? Hvala mu na komplimente. Jel ti uzvratiš njemu? Joj, ne. Ja sam Pa baš... se zahvališ? Kažem hvala, ali ako misliš da uzvratim joj ti si, ne. Hvala kolega. Pa uzvratila si mu pre par sekundi. Pa dobar frajer. Da je zgodan, rekla si. Zgodan frajer, ali ono ne na poruci da napišem hvala što si rekao da sam lijepa i ti si. Ne, hvala na kompliment. A je li on tip tvog muškarca? Ne. Nije? Ja sam, o mojim ukusima nećemo pričati. Znači, moji su ukusi, ustani pa se prekrsti, pa sjedi opet. Tako da... Dobro. Specifična sam. Da, a reci mi, da li poznaješ Emira Đulovića? Nikad se lično nismo upoznali, ali smo uvijek jedno drugo podržavali na društvenim mrežama. Čak prije 2 dana je objavio moj cover za pjesmu To si ti, hvala mu od srca. Baš smo pisali, sinoć treba da dođe u Beograd, ako budem tu, voljela bih baš da se upoznam sa njim. Imam osjećaj da čovjeka znam 100 godina. Toliko sam oduševljena, toliko je jedan prizeman, fin, kulturan, odmjeren momak, bez i malo sujete u sebi. Toliko, ne znam, kao da jedva čekam da ga upoznam. Jasna, ti si poznavala i pokojnog Šabana Šaulića. Tako je. Da. Da li pamtiš neki savjet od Šabana? Dolazio je redovno u Turskoj. Sve te najveće zvezde su baš dosta radile u Turskoj. Ne znam sad u ovom periodu. Šta pamtiš od Šabana? Da li ti je... Došao je na muziku tu noć. Ja nisam ni znala da je to Šaban. Nisam obraćala pažnju jer je bilo mnogo ljudi. Kako bre nisi znala da je to Šaban? Pa nisam vidjela na daljinu da sjedi Šaban tamo. I dolazi konobarica i kaže mala, ajde gore za onaj sto da pjevaš. Ja se ovako pozdravljam sa ljudima i čovjek kačket i trenerku. Ako diže glavu, ja ovako, ja guram onu kodu, je li ovo Šaban? A ona kaže, koji bre Šaban? A kažem Šaulić. Ona kaže, šta znam ja te vaše pjevače, jer ona je bila ruskinja, ona je bila baš pozitivno luda. I ja sjedam tu za stolom, pozdravljam se sa njima i sjedam. Ti ljudi koji su bili u društvu sa njim su tražili muziku za svojim stolom. I ja taman ovako na ćošku, pošto je bio ovako sto, i ja ovako, sad ja sam bila u nekom mini šorcu suknja. I on ovako pije viski, sad imao je kačket. Jako se kaže, mala, ja da imam te tvoje noge, ja bi čitav svijet osvojio. Ja ga ovako pogledam, i posle smo se šalili, baš je bio kralj narodne muzike. Zaista. Čak je nama tu noć, eto, bio je na svadbi prije toga, davao nam je bakšiš na muziku. Baš je onako zvezda jednom riječju bio. I žao mi je što nisam imala prilike opet da ga sretnem. Koju koleginicu ne podnosiš? Sa javne scene ili ovako? Pa ko sam ja da nekog ne podnosim? Kako ja mogu nekog da ne podnosim ako se sa nekim ne družim i ne provodim vrijeme? A šta ako postoje one koje možda komentarišu da tebe ne podnose? Pa ja bih voljela da mi neko kaže u lice ne podnosim te. Jel ti to poštuješ ako bi ti neko rekao? Naravno. 100 ljudi i 100 čudi. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Da li ćeš ti da prihvatiš to mišljenje, to je do tebe. Tako da, voljela bih da mi kaže neko ne podnosim te. Ja bih rekla bi, pa hvala, ali navedi mi jedan razlog. I poštovala bih maksimalno tu osobu. Šta si radila od plastičnih operacija? Šta si radila od tih estetskih zahvata? Od estetskih zahvata sam radila grudi i radila sam usta, ako se to može računati. Grudi si željela da radiš? Željela sam. Zašto? Pa imala sam neki nedostatak u sebi. Ne manjak samopouzdanja nikad, a nekako sam željela da mi haljine ljepše stoje.
da mi je dekolte malo ljepši, eto, zbog toga sam uradila. Iako su me u školi svi zvali Daska, da, zvali su me Daska, zbog toga što nisam imala grudi, ali nekako nisam uradila to zbog toga, rekla sam ti ne, nego da bih ja bila prvenstveno zadovoljna sama sa sobom, tako da, eto. Da li ćeš još nešto menjati na sebi? Pa neću. Izvadit ću ova usta jer izgledam kao majmun. Da, volim sebe da kritikujem. Zato što radila sam usta prije 10 godina i nekako se taj valjda materijal pogrešno razgradio. Tako da znam sebe i takako da iskritikujem. I složim se sa ljudima kad mi napišu komentare, u većini slučajeva pogledaju joj usta kao patka, kao majmun i ja se nasmijem i kažem pravu ste. Pa jeste. Šta je ono najgore što si čula o sebi? Da stvarno nisi mogla da poveruješ da neko može da napiše tako? Da napiše? Pisali su da sam zbog ljubavi htjela da promijenim vjeru. Nije me to pogodilo koliko je to jedna velika laž. Tako da... A šta je ono što te pogodilo? Kad čitaš komentare ispod tvojih gostovanja, ispod tvojih... Pa kad napišu, u većini slučajeva kad napišu pogledaj je ima dijete kako se oblači. Ja mogu kao žena da obučem šta god poželim. Ja ne odajem svoj karakter garderobom. Ja se jednostavno osjećam lijepo u tome. Znači li to ako sam se obukla provokativno da manje vrijedim? To mi je baš onako... Ja nikad... Evo, bila sam u Francuskoj skoro u vozu. Žena polugola. Ja nikad nisam rekla, ovi svi je komentariš, znaš Balkanci, pogledaj je gola, polugola. Kažem, pa šta, možda je dosadilo da se oblači, šta te briga? Ja nemam vremena da komentarišem druge ljude. Zato što ja sam zadovoljna sama sa sobom. I obično te komentarišu ljudi koji od svog života ništa nisu napravili, koji stoje iza obično lažnih profila, pišu, tipkaju ovakav si, onakav si, a nemaju ogledalo ispred sebe. Tako da ja sam sebi najljepša i najbolja i ako se ja samoj sebi sviđam takva, šta nekog tamo briga za mene i za moj život. Jer sam ja samo još jedan prolaznik više. Sada si pomenula i da si majka. Tako je. I dala si mi ovaj šlagvort za neka sljedeća pitanja. Ti si bila u vanbračnoj zajednici, je li tako? Tako je. Da. Imaš... Imam sina, Denisa. Sina, je li tako? Tako je. Da. Koji je star koliko? Star je 5 godina. 5 godina. Kako izgleda u stvari vanbračna zajednica? Ti tamo, ja ovamo. Bukvalno. Ali nije nešto što je neizvodljivo. Veruješ u stvari u te vanbračne zajednice? Ako ima poštovanja, razumijevanja i pažnje obostrane, vjerujem da to može uspjeti. A kakva je izgledala tvoja vanbračna zajednica? Pa ti tamo, ja ovamo. A, tako izgledala? Da, na daljinu. Ali veruješ u ljubav na daljinu? Pa dala sam ti odgovor. Ako ima poštovanja i međusobne podrške između dvoje partnera, sve može da uspije. Ali to može da bude zdrav odnos kad je to na daljinu i kad imaš i poštovanje i sve to? Pa moraš nekada se žrtvuješ. Ako misliš da u nekoj starosti kasnije budeš pored tog nekog partnera. Koliko ljudi na ovom svijetu je život natjerao da jednostavno moraju da ostave svoju porodicu za parče hleba. Tako da... A koliko je to dobro za dete? Koliko je dobro za odgoj deteta? Svakom djetetu su potrebna oba partnera. Mislim da je majka glavni da kažem, faktor u odrastanju djeteta. Tako da muškarci su malo drugačiji, a mi majke, znaš, majkino dijete i majka će da uradi sve na ovom svijetu da njeno dijete bude srećno. Pa koliko god godina da ima dijete? Naravno. Da. U kakvim si odnosima sa svojim partnerom? Ja ne bih komentarisala tu temu.
Zašto? Pa ne želim da pričam na tu temu. Baš ne želim. Ne želiš ništa vezano za tu temu? Ništa, apsolutno za bivšeg partnera ne želim da komentarišem. Dok je bilo fino, fino. Kad više nije bilo fino, svako svoj život. I to je to. Jel voliš svog bivšeg partnera? Ne. Rekla sam ti, ne želim da pričam o tome. To su neke stvari za neku blisku budućnost o kojima ću možda nekada pričati. Sad za sad ne bih pričala o tome. Ne želiš ništa o tome baš da govoriš? Apsolutno ništa. Dobro. Je li te majčinstvo promenilo? Promijenio me život. Borba za život generalno. A majčinstvo, koliko je to uticalo na tebe? Mnogo. Mnogo. Jedne prilike sam baš u porođajnoj sali razmišljala kako ću ja sad odjednom preko noći da postanem majka. Ne može to, ljudi kažu, 9 mjeseci razmišljaš o tome. Nemaš ti kad da razmišljaš o tome. Ti razmišljaš, ali ne dovoljno. Onog momenta kad uzmeš dijete u ruke, ti shvataš da je to bukvalno nešto za što ti moraš da se mučiš, da radiš, da stvaraš. Jednostavno imaš neki mali život u svojim rukama koji mora da postane kasnije veliki život. I najveći i najbitniji. Tako da je za mene majčinstvo nešto najljepše što mi se desilo u životu. A reci mi, kako su reagovali Veselin i Rajka kada si postala majka? Fenomenalno. Bili su mnogo srećni. Oni su postali baba i deda... Po koji put? Da, po drugi put, jer je moj brat već imao sina. Bili su mnogo srećni. Ja nikad neću zaboraviti u porodilištu kad su tata i majka došli na prozor i žena, medicinska sestra, ovako, ja onako ranjena posle porođaja, ali ustajem. Ja nikad u životu, koliko god godina da budem imala, neću zaboraviti onu sreću u njihovim očima, zato što sam ja postala majka. Oni su dobili unuče, jeli, od mog brata. Ali u tom momentu, valjda što sam ja čitav život bila uz njih i onda dobro je, srećna je, znaš. Jasna, kada ovako prođemo kroz tvoju karijeru, kroz tvoj život, kroz tvoje uspone i padove, pa negdje i sreću i tugu i svega je tu bilo, da li si obrukala svoju porodicu u nekim trenucima? Imala sam mnogo loše izbore u životu i imala sam ne tako lijepe situacije kroz život. Kad kažem ne lijepe situacije, mislim konkretno na te neke pogrešne odluke i izbore, ali smatram da su moji roditelji jako ponosni na mene i moja porodica. A da li si ti obrukala svoje roditelje u nekom trenutku? Pa mislim da nisam. Vrijeme će pokazati. A da li si povredila svoje roditelje? Nikada. To je bio jedini moj cilj u ovom poslu. Da se nikada ne zastide što sam im ja ćerka. Tako da... Jesu ti zamerili nešto kroz tvoju karijeru? Kroz karijeru? Kroz karijeru ne. Kroz karijeru ne. Baš ne. Čak šta više, tako kad na televiziji izađe i majka snima znaš, a ne može da čuje, ali snima i kaže moja jasna, ona je sva oduševljena s tim što ja radim. Tako da imam u planu da uradim muzički spot sa znakovnim jezikom. Da moja majka i moj otac razumije o čemu ja pjevam. To mi je baš onako želja. I ozbiljno razmišljam o tome. Da posvetiš to njima? Da posvetim. Ja imam već pjesmu za to. Jedna divna žena, autor mnogo velikih hitova, je napisala tu pjesmu. Imam želju da im posvetim tu pjesmu. Da li je kroz tvoju karijeru bilo nepristojnih ponuda?
Pa ja mislim da ne postoji čovjek koji se bavi javnim poslom da nije naletio na nepristojne ponude. Znači bilo je? Bilo je. Šta je najnepristojnije što si dobijala? Pa vidiš, nepristojna ponuda je za mene bila ta, u jednom intervjuu sam rekla kad je čovjek htio da me popne na sto. Zarad čega? Zarad što ćeš mi dati bakšiš? Ma ne možeš da me popneš na sto. To mi je baš me onako izbacilo iz kolosijeka. Ako misliš da imaš novac, šta misliš da možeš da radiš šta hoćeš jednom pjevaču, pa čak i da ga popneš na sto. Tako da to mi je baš onako eksplodiralo u meni. Jasna, nekako smo prošli kroz tvoj život i pokušao sam na neki način da malo zagrebem ispod površine tvojih nekih emocija, unutrašnjih stanja, stavova i sreće i boli. I mislim da sam u neku ruku možda i uspeo u tome. Veliko ti hvala što si bila moj gost i što si možda po prvi put govorila o nekim najintimnijim delovima i trenucima iz tvog života. I želim ti puno sreće u karijeri. Hvala ti. Hvala što si bila moj gost. Doviđenja. Doviđenja. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili uz emisiju Pretres. Hvala Divna Vodi kao prijatelju emisije. Čitajte naš portal hypetv.rs i zapratite nas na svim društvenim mrežama kako biste prvi imali sve najaktuelnije informacije iz sveta poznatih. Ovo je bila njena priča i kao što sam na početku rekao, da nije toliko plakala, ne bi se danas smejala. Hvala na pažnji i pozdrav iz Studija 2 Hype televizije. Doviđenja.